Paličko jezero ni ove godine nije pogodno za kupanje, pokazuju najnovije analize Zavoda za javno zdravlje Subotica. Voda po parametrima odgovara četvrtoj do petoj klasi, a s povećanjem temperatura očekuje se pogoršanje kvaliteta kao i svake sezone. I ovog leta stara vest. Ulazak u čuveno jezero je na sopstvenu odgovornost. Ako pitate Subotičane, većina na pomen Palića odmahuje glavom i kaže ne. U čuvenom Panonskom biseru odavno se ne kupaju, dok mlađe generacije nikad nisu ni imale tu privilegiju. Pa nisam se nikad kupao i mislim da nije čista voda, tako da ne bi se ni kupao nikad. Prošle godine. I kako je? Pa super je bilo. Bez obzira što je prljava voda, ja sam se kupala. Nisam imala nikakvih problema. Pa mislim, jeste da je lepo, samo što je ovo jako prljavo i ne izgleda mi baš nešto za kupanje uopšte. Nije ispravno za kupanje. Ne. Zbog čega? Zato što je prljavo jezero. Nije za kupanje. Ipak na peščanoj plaži slika je sasvim drugačija. Ljudi ima, plaža je uređena, ali u vodu ulaze, reklo bi se, samo entuzijasti. Među njima i Subotičanka Marija Šabić, koja kaže da kupača ukupno ima oko 50-ak i svi se međusobno poznaju. Ističe da je voda mnogo bolja nego u periodu pomora riba i kada prečistač nije radio. I izražava žaljenje što njeni sugrađani ne dele to mišljenje. Ovaj četvrti sektor nije idealan, ali je daleko bolji jer je izmeštena i kanalizacija i meni je jako žao što Subotičani su prvi koji bojkotuju Palić. Jako mi je žao što ne prihvataju Palić, ne probaju ga. Nije bez veze u prvih 10 banja uvršten i Palić. Nije bez veze što ga nazivaju banjom. Iako se iz prečistača uliva voda dobro kvaliteta, poboljšanja u četvrtom sektoru jezera su minimalna i voda varira od lošeg do veoma loše kvaliteta, objašnjava Dijana Barna, rukovodilac Odeljenja za fizičko-hemijska ispitivanja u Zavodu za javno zdravlje. Mikrobiološki voda je ispravna, ali hemijski i hidrobiološki nije, zbog čega po klasifikaciji nije pogodna za kupanje, navodi Barna. I sami znate, to je posledica, znači, organskih materija tih koji se talože u sedimentu, fosfora, azota i samim time ta zelena boja, pošto se javljaju te modrozelene alge koje su u stvari hrane sa tim sedimentom iz mulja, što je veća temperatura, manja je zasićenost kiseonika, tako da zbog toga se može vidjeti i pomor riba što ima isto. Znači, to je jedna takva situacija koja se iz godine u godinu dešava, pa se dešava. Znači, tih pomaka ima, ali to još uvek je daleko od toga da bude druga klasa koja je preporučljiva za kupanje i rekreaciju. Problematična je i providnost vode koja upravo zbog velikog prisustva modrozelenih algi, koja ide čak i do 80%, jedva dolazi do 10 cm, a loše je i pH vrednost. Sve u svemu, zaključak je onaj s početka priče, da je kupanje na sopstvenu odgovornost.